Nažalost, moj prvi susret sa Mariborom nije bio baš najsjajniji. Na ulazu u grad ograničenje je bilo 40 km na sat. Ja sam kao svaki normalan, pošten Srbin vozio 55. Znam, opasno je, mislim, koliko je Slovenija, mogu se proši Maribor i odem u grad. Aj, ne brinite ništa, policajac mi je odmah napisao kaznu 125 evra. Pa da nije malo mnogo, a? Ljudi, za te pare, u centru Beograda, možete voziti motor 200 na sat.